Okay. Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Današnji video je potpuno, potpuno drugačiji od onoga što sam do sad radila za vas. Ovo je jedna nova ideja na koju sam došla zato što je to neki moj lični cilj. Znači, jedan od mojih većih ličnih izazova koji sam sada odlučila da uhvatim, da ga sredim i konačno da eto, barem da zapožem, barem da načnem tu priču. O čemu se radi? Radi se o vežbama. Znači, svi vi znate da sam ja vegan i da sam skroz onako u tom fazonu zdravog života i zdravog stava u životu, pozitivnog naravno. Ti da se javiš, Mila? To je Medena. Mile, dođi vam, hodj, pozdravi. Ćao, drugari. Ćeš mi pomoći da snimimo, da. I totalno sam u tom sezonu i stvarno, eto, još jedan korak koji bi me, da tako kažem, ispunio u svemu tome jeste da dovedem i svoje telo u neku, da se malo zategnem, znači da, ne znam, imam bolju formu, šta znam. Moj posao je bukvalno, znači, 90% na stolici za kompjuterom po ceo dan i prosto vremenom sam se opustila i osjećam da su mi mišići atrofirali, osjećam da nisam više toliko savitljiva, osjećam da mi je baš potrebno da zapošem neke te fizičke vežbe i da se malo zategnem i da na kraju krajeva da istreniram tu neku svoju postojano, znači da budem dosledna, da imam tu neku disciplinu, jer kako kaže Steve Chandler, istrenirano telo znači istreniran duh, to je vrlo, vrlo povezano. Meni se jako, jako, jako sviđa jedna devojka, znači pričala sam vam o tome u mom videu o debljini, kad vam se smeju da ste debeli, ne znam kako se zove, jo bože, zaboravila sam. Nebitno. Uglavnom, spominjala sam tu devojku, ona se zove Zuzka i ona je bivši body rocker. Ono što ona radi, to su jako kratke vežbe i te vežbe, kao kažem, vrlo su, onako izgledaju jednostavno, rade se obično, ne znam, nekoliko setova vežbi po nekoliko ponavljanja i dosta je kratko, znači tipa za 20 minuta uradite sve. Ono što se meni tako dopada, to je pre svega njen stav, njena aura, njena veselost, njena pozitivna energija, naravno i vežbe, i naravno kako ona izgleda i kako to sve radi i prezentuje, mnogo, mnogo mi se dopada i baš onako skroz nekako slaže s nekim mojim fazonom. Da. Ona ima YouTube kanal svoj, znači gde prezentuje te vežbe i link ću vam staviti dole, znači u info box, gde možete da odete da pogledate kako stvarno treba da se rade te vežbe. Ona ima jako, jako, jako puno vežbi, već je, znači, ne znam koliko desetina nagomila tih vežbi. Svake nedelje ide po jedan taj ziv out, tako se zovu njene vežbe. I ono što ja hoću, to je da pokušam, znači, sebe da disciplinujem, da svaki dan, znači u toku jedne nedelje, radim po jedan taj njen zival, znači po jednu tu, jedan taj set vežbi. Hoću to da radim na ovim videima, zato što jednostavno pretpostavljam da među vama ima onih koji bi voljeli da, eto, započnu neku fizičku aktivnost, da se bave nečim, da malo srede svoje telo, svoj izgled, ali prosto možda nikako da se naterate ili nemate vremena ili nemate društvo ili bilo šta. Zato želim to da radimo zajedno i ovim, znači, putem vas pozivam da mi se pridružite, da zajedno vežbamo i da, eto, podelite, znači u komentarima pišite svoje iskustva ili vi stavite, postavite video sebe kako vežbate, sliku na našoj Facebook stranici, znači ok, skoro sam otvorena za sve to i baš bih voljela, eto, da nekako kad se ljudi ujedinja, onda je i lakše to sve postići, jer treba odvojiti, iako je to, ne znam, 10, 15, 20 minuta, nije bitno, znači to je bukvalno kao da je neki najveći, neka najveća što ja već ne znam koliko vremena sebe motivišem i teram sebe, mislim, ne teram, ali ono, prosto hoću da krenem, hoću kao i nikako, uvijek nešto ili nešto, samo opa me boli stomak, pa ne znam, opa me znači hiljadu opravdanja.
a stvarno bi volao, osjećam da mi je potrebno i da nekako bi mi to zdravlje značilo mnogo. Tako da ja ću sada da krenem sa prvim njenim zivalom da radim, znači prvi set vežbi. Ja sam potpuno bez kondicije. Od pre nedelju dve dana sam počela da trčim. Znači svako jutro se probudim ujutru rano i odem na trčanje. Znači ne trčim puno, ali trčim prvo onako jedan, ne znam koliko je to sad u dužini, šta za mene, 15 minuta, prvo samo hodam onako brzo, da se zagrejem, da se razgibam i onda u povratku trčim do kuće. Znači to sad praktikujem već dve nedelje i jako mi to pomaže, baš onako super i za leđa i još tako moj stav i stomak, osim kako su mi se trbušni mišići onako zategli i nisam toliko mlohava, onako baš ima utjecaj. Tako da, eto, kombinujem to, ali to nije sad ne znam kako drugiranje, ne znam ništa od sat vremena, znači prosto onako ujutru me razmrda i onako me settinguje za novi dan. Tako da ja to radim, plus evo sad želim da krenem ove vežbe zajedno sa vama i što sam ono, da, uglavnom znači sad ću počnem da taj prvi set vežbe i tako ću raditi znači nedelju dana. Posle nedelju dana ću da uradim njen drugi set vežbi i naravno stavit ću vam link i za to, jel, znači sledeće, to je za 7 dana. Tako da svih ovih 7 dana ću raditi ovaj jedan svaki dan, znači svaki dan ću raditi ovaj set vežbi. Ono što moram da kažem je da sam ja potpuno bez kondicije, znači apsolutno ne mogu da se savijem, ne mogu da, ne znam, znači nijem riječi, tako da slobodno mi se smijete koliko god hoćete. Bitno je to da ona ima, na primjer, neke vežbe, njene vežbe su toliko, čini mi se kao, a da, mogu ja to da uradim, baš je lako, brate, znači kad kreneš da radiš, ne da je napor, ne da je teško, jako, jako, jako. I za neke vežbe ona ima kao za početničke varijante, znači za slučaje kao što sam ja, znači ko ne, ja bukvalno ne mogu dole da se stavim na pipim prst, znači toliko sam nezavidljiva i bez kondicije. Znači uvek imate neke kao lakše varijante vežbi koje možete da radite i onda ono kao postepeno jel, kako dolazite u kondiciju i kako navikavate sebe na te njene vežbe, možete da radite i te profi onako baš kao što treba, jel? Tako da ne dužim dalje, znači započinjem sada ovaj prvi set. Slobodno padajte, smijte se zajedno sa mnom, ja ću da riknem, znači nakon ovoga pretpostavljam, ali bitno je krenuti i bitno je da se pokrenemo i bitno je da idem da radim ove vežbe, znači i mrzi me i ne bih i sve mi se skupilo, ali idem, znači namjerno sad rekla sam sebi ima sad to da uradiš i amin. Vidimo se.